zvanično izveštaj naše vrhovne komande. Srpske trupe produžile su u toku 3. oktobra gonjenje neprijatelja. Francuska konjica sa odredima srpske pešadije ušla je 3. oktobra u Knjaževac, a 4. oktobra u Kraljevo selo. Pisale su 9. oktobra srpske novine. Naime, 3. oktobar zapravo je 16. oktobar po novom kalendaru. Dragi sugrađani, hvala vam što ste večeras ovde sa nama da zajedno obeležimo stogodišnjicu oslobođenja naše varoši u Velikom ratu, ili kako se u beleškama ratnika iz Prvog svetskog rata on često naziva i Evropskim ratom. Poslednjih godina, posebno od trenutka kada je počelo obeležavanje početka Prvog svetskog rata, rade se nova naučna istraživanja, mnogi umetnici, književnici, ljudi koji se bave filmom i drugim umetnostima bave se ovom temom.